razmišljanja ću vam reći da je mačak najbolji. Mačak u čizmama, to jest on. Šta? Zašto nosi čizme? Pa dobro, drugari, da li vi hodate bosi po putu? Neko da vam kažem nešto o njemu. Rođen je u mlinu. Stari mlinar imao 3 sina, magarca i mačka. Magarac je nosio džakove brašna, a on lovio miševe. Nego da ja više ne pričam. Bolje da sami vidite šta je dalje bilo. Ženo, Maro, ženo! Evo me mužu, šta je bilo, što se dereš? Dobio na naša 3 sina. Zašto da ih zove? Šta je sad bilo? Kako da ih budim pa tek je jedan san? Šta znam, još spavaju? Lepo deca kasno. Znaš da su sinoć bili do sela na prele. Traže žene. Vreme ime za žene. Nazovi kad ti kažem. Dobro da idem. Deco, Marko, Janko, Stanko, budite se, otac vas zove. Pusti da još malo spavamo. Šta je sad bilo? Ma pustila bih vas ja. Ljubi vas majka, a otac zove nestrpljiv je, kaže da je važno. Dobro, majko, hajde braće, da vidimo šta je to kod vas. Sigurno da natovarimo džakove brašna magarca, pa da isporučimo oseljima šta bi drugo bilo. Hajde da nas ne čeka, znate kakav je kad se najbi. Gunđa će posle ceo dan. Evo nas oče, kaži gde gori. Stojite i slušajte, i ti Mara. Evo ovako, znate da sam stara, dugo i mnogo sam radio u mlinu, ne mogu više, odlučio sam da idem u penziju. Ja i Mara idemo u banju. Ali oče, kako to odjednom, šta će biti s mlinom? Podelit ću vam imovinu, da se ne svađate. Pa šta ćeš nam podeliti? Pa imaš samo mlin, a to će valjda pripizati meni, ja sam i stariji. Zaboravdaš na magarca i mačka. Evo ovako, ti jesi najstariji i dobit ćeš mlin. Janku će pripasti magarac, a Hermažem Stanku mačac. Pa neka vam ne se srećem. A ti, Maro, kako stvari pa da idemo? Baš se radujem. Odavno već želim da vidim tu banju. Baš je zlatan ovaj moj muž. Odoša otac i majka. Trebalo bi da se dogovorimo šta ćemo i kako ćemo. Kako šta ćemo? Ti ćeš leti žito, a ja ću tovariti na svome magarci terat u selu. A Stanko, šta će on smačkom, ne znam, da se snađe. Hajde onda da počnemo, nakupilo se mnogo žita, neće ljudi čekati. Otići će od drugog mlinača na požnjenu. Baš sam sreća što sam pripao najmlađe. On je mnogo bolji čovjek od svoje braće. Ali on se nije ogradao u meni. Vidite kako se namrštio. Šta da radim s mačkom? Kako korist od njega mogu imati? A i ova moja braća, ostaviše me na cedru. Baš ih briga šta će sa mnom biti. Ne brini ti ništa, gospodaru. Proći ćeš mnogo bolje od svoje braće. Ja ću učiniti da postaneš najbogatiji čovjek u čitavom kraljevstvu. Ma učinit ću da postaneš car. Samo ti meni kupi čizme da mogu da hodam po betonu i kamenju, a da ne grebem šapice. Jesam li ja poludeo ili od brige ili stvarno čuje mačka da govori? Pa čekajte, pa mi smo u bajci, a u bajci je sve moguće. Zar ne? Idem sad u obućarki po čizme. Valjda ima odgovarajući broj za mog čudnog mačka. Dobar dan, teta obućarka. Dobar dan, sinko, koji dobro? A ništa me ne pitaj, na velikoj sam muci. Braća naslediše sve, a ja dobih mačka, dođu da mu kupim čizme. Imaš li? Imam jedne baš kao za njega. Evo ti, nego koje skupa je čizme za mačka? Obećao sam, a obećanje se mora ispuniti. Pa kud puklo da puklo? Kako se ti lepo vaspitan mladić, pravo si. Obećanje se mora ispuniti. Doviđenja, teta obućarka. Aj, sinko, uzdrav. Tile, dođi da probam čiznice. Šta mi bi da slušam mačka? Stvarno sam muč. Eto, poslednje pare sam dao za njegove čizme, sad nemam ni leba. Odlično odgovaraju. Sad mi daj vreću žita, pa da idem u svet da tražim sreću. Ajde, ostaj s Bogom i ne brini, vratit ću se brzo.
U ovoj carini, vidite tamo iza šume, tamo gde se nalazi rovna kula, živi zla čarovnica koje se svi plaše, čak i car i carica. On i carica mnogo vole da jedu fazane, ali ne sme da ih love jer šuma pripada toj zloči. Mačaci su šunjeti u šumu, pustit će vreću sa žitom, a malo zrnavlja će pobacati okolo. Sakriće se iza onog drveta i tekat će fazane. A sad tiho, evo idu, da se ne uplaše. Vidite kako ključaju, sad ključe vreću. Tako, sad ste njegovi. Šta mislite, gde će sad sa fazanima? Pa naravno, kod cara. Stoj, gde si prenas tom vrećom? Idem kod cara, nosim u poklon, pustite me da prođem. Kako poklon može mačak da da caru? Ajde, beži dok nismo predali. Care, gospodare, idite mačka u čizmama, nosim vam fazane. Kako se to buga čuje? Ko to bavi pred vratima? Ludi mačak bi da uđe, kaže da ima poklon za vaše visočanstvo. Pusti ga mužu, bar malo da nas zabavi. Tako je dosadno na ovom dvoru. Pustite ga, neka uđe. Hajde mačak prođi. Vaša visosti, moj gospodar Grob šalje vam nekoliko fazana koje lovi u svom lovištu. Fazani? Da li sam ja to dobro čula? Reče li vam fazani? Dobro si čula, vidiš što su lepi, otkad ih nismo jeli. Kuvarice! Gde je ta kuvarica? Nađite mi tu debeljucu. Brzo, stavim se do meni mi je rizničar. Šta će vam rizničarka, vaša visosti? Nećete valjda ovom mačku dati zlatnike? Naravno da hoću. Da ono mi je divan pokusa. Bolji ne bih mogao da pošao. I šta te briga šta ću ja da uradim? Tvoje je da pokušaš moje naređenje. Brzo mi da ti ode glava. Odmah, vaša visosti, trči. Rizničarka, brzo, car te zove. Zapovedajte vaša visosti. Napuni tu vreću zlatom i daje mačku da odnese gospodinu Grofu. Odmah vaša visosti. Evo vaša visosti, napunila sam vreću zlata. Vaša visosti. Mili moj care, jeste li sigurni da želite toliko da date tom grofu? Mnogo je to. Treba nam para i za princezu. Stasalo je zudaj. Nastavit će prosci da dolaze. Slušaj, Breženo, car je rekao svoje. Daj brzo mačku bez zlatnike. Samo špalite se mačak pridonosli i vrati fazane Grofu. Tama posla, daj tu vreću. Nosi ovo svom gospodaru. Sad možeš da ideš. Zbogom presvetli car. Pozdravi gospodin Grofa i puno mu se zahvali. Gde sada da nađem para za princezu? Opet ću ja biti kriva ako princeza rešite suda, a para ne. Povećat ćemo porez. Skupit ćemo zlato na stvar. Sve prosti na sebe odbila, a bili su tako bogati. Vi to o meni pričate? Ma ne! Učinio ti se! Car reče da odbiješ proste, samo mu je važno da je zed bogat. Onaj prvi je bio bogat, ali debeo, fuj. Jeste, ne ide uz mene nikako, je ovako vitka i zgodna. A onaj drugi, ružan samo tako, džabe mu bogatstvo. Upravo se zamislite mene ovako lepo uz njega. Nikako to ne možemo zamisliti. A onaj treći, glup da glupiji ne može biti. Kako li steče toliko bogatstvo bez pameti? Drznici jedni, ja hoću muža koji će biti bogat, lep, visok i zgodan. Da sam ja sve to tražila, nekad se za tvog oca ne bih uzela. Deda kuvarica, zlatnice, brzo dolazi. Kuvarica, brzo, trči, carica te zove, luda kuće da. Zvali ste me vaša visosti. Slušaj me dobro, hoću da odmah spremiš ove fazane. Spremnik sa crnim i belim lukom, slaninisom i nemoj da zaboraviš da ih predaješ belim vinom. A da, i stavim malo majčine dušice, znaš da te to voli. Ajde sad, žurbi se. Na zapoved vaša visosti. Znači, crni i beli luk, slanina, majčina dušica. Šta još beše? Aha, setila sam se vin. Belo vino, znaš da princeze tako voli. Jej, Stanko, kreći je mačka, ha, da kada si izgubio on pobeć od tebe, pedaka, ha. Eno ga, izlazi šume, nosi ti nešto reći, možda su mišljevi, ha. Samo se drugo bilo, Samo
će vam smeh kad vidite šta je ovo vreći. Dragi moj gospodar, ovo je za tebe. Pobogu, odakle ti ovo? Brzo da vratiš ove zlatnike od onoga od koga si ukrao. Zlatnici, kakvi zlatnici? Nisam krao gospodar, već sam caru odnao fazane, a on me je bogato nagradio. Sve ovo zlato je tvoje, ali ti ćeš se tek obogatiti. Sljedeći ću da postaneš plemić. Postaćeš grof, a ubrzo i car. Pazi šta ti tvoj mačar kaže. Odoh da opet caru odnesem fazane. Čuo sam od stražara da će danas popodne car sa svojom ćerkom i princezom da se prošeta oko jezera. Moram brzo do Stanka jer se ovakva prilika ne propušta. Stanko, hajde sa mnom na jezero, idemo da se kupaš. Šta li si sada smislio, dragi moj čovjek? Čekaj da nađe kupaće gaće. Ajde, uđi u vodu, vidiš kako je divan dan za kupanje. Idem. Oho, baš je topla voda. Kako se nisam setio jezera u ove vrele dane. Sakrićemo garderobu, eno i cara. Pomozite care, moj gospodar grof je opljačkan. Onaj div čovjek što mi šalje fazane. Jeste care, lopovi su ukrali garderobu i sad od stiga ne može da izađe iz vode. Sramota ga je da se pred vašom čerkom princezom pojavljaju u kupaćim gaćama. Tako, divan čovjek ne zasluži da mu se lakše. Brzo, donesi mi jedno moje delo se buše. Danas će gospodin grof biti moj gost. Kako to misliš tvoje delo? Hoćeš da u delo visiš na njemu? Šta će misliti ženama ako mu delo ne paše? U blizini živi jedan krojač koji je brz i dobro radi. Odnosi njemu delo da doći. Odlično si se dosetila i požuri da grof ne čeka dugo. Krojaču, ostavi to što radiš i uzmi ovo careve delo, zasluži. Car će te bogato nagraditi ako budeš brz. Daj to vamo, bit će gotovo za čas. Kad je car u pitanju, a još i zlato, treba li mi veća motivacija? Suzit ću malo ovde i malo ovde. Ma ne priče, nego ili ode glava i tebi i meni. Glava? Kakva glava? Ne dam svoju glavu. Evo, brzo ću. Nosi ovo car i neka ne zaboravi zlatnike. Mili moj care, evo dela. Super, grofe, evo dela. Svi dođi, danas je moj gost. Dok sve to traje, ja ću iskresti do one livade gde one žene kose travu. Hej žene, čije je ovo livada? Livadar Kosaro. Daću vam po zlatnika ako mi učinite nešto. Kaže se treba da uradimo. Kada luda prođe car sa mladićem, mašite mladiću i obraćite mu se sa gospodare grof. Ako car pita čija je ovo livada, vi odgovorite da je grof. Baš. Dajte zlatnike i ne brini, bit će kako kažu. Mačak ide sad do one njive gde one žene kopaju. Sigurno i ta njima čarobnica. I sa njima će se dogovoriti isto. A onda ide do one šume gde one žene skupljaju drva. Svi mrze zlu čarobnicu. Sigurno će pristati da kažu da je šuma grofova. Daće i njima po zlatnika. Stigao sam sad do ove kuće. U njoj živi zla čarobnica. Eno i nje, šeta po bašti. Dobar dan, čarobnica. Noćna čarobnica, zaboravio si da kažeš noćna. Izvinite, moćna čarobnice. Čuo sam svakakve priče o vašoj ogromnoj moći. Pa sam došao lično da se uverim u to. Da li je tačno da ste toliko moćni i dovete da se pretvorite u neko život? Pa tačno je, naravno da mogu. A da li možete, moćna čarobnica, da se pretvorite u slona? Ništa lakše, sad ću ti pokazati. Evo, vidiš. Au, kako ste vi moćni, moćne čarobnice. A možete li da se pretvorite u nešto baš opasno kao što je lava? Naravno, zasumnjaš u moje moći. Šta kažeš sad? A možete li, moćna čarobnice, da se pretvorite u nešto baš malo kao što je miš? Ništa lakše. Zar ti slonila nisu bili dovoljni? Miš, evo ti miš. Njam, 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 baš je ukusna ova čarobnica. Sad čekam da car i ostali stignu do dece.
Gospodare grofe, gospodare grofe. Čije je to livada žene? Grofova. Gospodine grofe, vi ste baš srećan čovjek. Ovolika livada, a vaša. Još da se radnici vole. Kako ste to postigli? Dobar sam prema njima i eto. Kako je lep, visok i zgodan, ovakva se prilika ne ispušta. I ja mislim da ide uz moju lepotu. Bićemo lepi par, šta kažeš? Naravno, neće biti lepšeg para od vas. Gospodare grofe, gospodare grofe. Čija je to njiva žena? Grofova. Ovolika njiva. Princezo, on je prava prilika za tebe. Nasmešimo se malo. Vidi kako te gleda. Hoću, baš mi se sviđa. Nadam se da će on biti sledeći prostor. Još par osmeha i pečenje. Zaprosit ćete već danas. Gospodare grofe, gospodare grofe. Čija je to šuma žene? Grofova. Grofe, pa ja sam zadivljena. Sigurno ste mnogo pametni kad ste uspeli sve ovo da stekli. Jesam, nego pitao bih nešto cara. Sviđa mi se vaša kći. Želao bih da saženem njome. Ako dopuštate. Pusti mi još malo razmisliti. Caričino mišljenje da čujem. Draga moja princezo, čuli ti ovo? I šuma je njegova. Lep, visok, zgodan, bogat, pametan. Šta bi više od toga? Ništa, sve mi odgovara. Šta li se sad domunđava s mojim osom? Priđi, porazgovaram malo s njim. Potrudi se da mu se napadneš. Pa vi ste baš bogat čovek, gospodine grofe. Prvi put čujem da radnici toliko vole svog gospodara. Čudo da se do sad niste ženili. Čekao sam pravu, mislim da sam je dočekao. Izvolite, care, uđite u dom mog gospodara. O, grofe, malo pre si me pitao ti dam ruku svoju čer. Ja nisam teo ništa kažem dok te boje na glavu. Ali sada, kada sve ovo vidim, dam ti blagoslova sa ožnim princezom. Zanimalo šta je dalje bilo. Princ i princeza su živjeli srećno, a i mačak sa njima. A nakon careve smrti, njegov gospodar je nasledio presto. Gde si bre care? Zavitkivao ga je mačak dok su ga krunisali. Je rekao tebi tvoj mačak da ćeš bolje proći od svoje braće. Pitate se šta je bilo sa njegovom braćom. Sve mi je oprostio i pozvao ih da uživaju na dvoru. Oženili su se dvorankama i postali dobri. I ova bajka, kao i ostale druge, srećno se završila. Niste valjda očekivali drugačije. Bravo, umetnici, bravo.